A ovo što trenutno vidite na meni je bejzbol rukavica, naravno bejzbol loptica, a Ana trenutno nosi bejzbol dres, ako mogu tako da kažem. Koji mi apsolutno ide uz moj današnji styling. Naš naredni gost je Ranko Ivanić, sekretar bejzbol kluba Spartans. Dobro jutro i dobro nam došao. Evo, šta ima novo u bejzbol klubu Spartans? Upravo smo završili prolećni deo sezone. Sada se spremamo za jedan drugi projekat. Planiramo od septembra da prebacimo akcenat sa seniorskog tima koji je do sada bio naravno u centru pažnje na mlađe kategorije. I to ćemo raditi u saradnji sa asocijacijom za razvoj bejzbola u Srbiji koju vodi naš bivši igrač u Sjedinjenim Američkim Državama, Serbian Baseball Development Association, Kit Korona, koji će raditi sa nama na organizovanju nove lige za mlađe kategorije i planiramo da se zaista upustimo u tu priču vrlo ozbiljno, jer zaista rad sa decom zahteva potpuno ozbiljnost i ne sme se olako ući u tako nešto. Zato smo i čekali toliko dugo da bi počeli da radimo sa najmlađim kategorijom. Evo, ovaj sport, reću vam iskreno, koji i vi možda to znate, naravno, koji nije puno popularan kod nas, a jako je zanimljiv. Ja sam pre 2 meseca bio u Kanadi i vidio sam da tamo na svakom koraku ima terena za bejzbol. Kakav je slučaj kod nas? Upravo je to naš najveći problem. Infrastruktura je ono što nam nedostaje i ono što bi voljeli da popravimo, naravno da unapredimo. Za sada imamo samo jedan pravi bejzbol teren u Beogradu na Adi Ciganliji. Međutim, on naravno nije dovoljan da pokrpi sve naše potrebe. Imamo još jedan teren na koji je odgovarajući, ali zaista nije u sjajnom stanju u Zrenjaninu. Jedna lepa priča koja je lepo počela, međutim i tu smo imali nekih problema ovako gledajući kao uopšte bejzbol savez u Srbiji. Zaista nismo uspeli da nešto mnogo učinimo od toga, ali zaista u Zrenjaninu postoji klub koji radi vrlo lepo i zaista imaju veliki broj polaznika i mlađe kategorija i rade sjajno, ali ni oni, na primjer, nemaju odgovarajući teren. I mnogi ljudi ne znaju pravila bejzbola. Ili možemo ukratko da ih objasnimo? U principu je igra vrlo jednostavna, međutim problem je u tome što retko ko ima kontakt sa takvim sportom, iako je interesantno da gotovo sve kulture i sve civilizacije na svetu imaju neku vrstu igre sa palicom i lopticom. Evo, neophodna oprema, evo imamo prilike da vidimo i neke fotografije sa terena. Ono što je interesantno jeste da je bejzbol jedna od retkih igara u kojoj je odbrana ta koja ima loptu, a samo napad može da pravi poene. Poeni se ostvaruju tako što udarite lopticu i ukoliko vas odbrana ne izbaci, napredujete po bazama. Kada napravite ceo krug, osvajate poen. Cilj odbrane sa druge strane je da izbaci 3 udarača i da se zameni sa njima u napadu. Igra traje 9 izmena, tačnije 9 napada i 9 odbrana za svaku ekipu. A koliko je interesovanje kod nas za ovaj sport? Pa postoji veliko interesovanje. Mi smo krenuli otprilike sa nekom školskom ligom, otprilike uzrasti od 5. razreda pa na gore i zaista vlada veliko interesovanje, međutim naš osnovni problem jeste prostor za treniranje. Ada Ciganlija, koliko god da je lepa i koliko god da je volimo, zaista nije praktična za mlađe kategorije i za decu koja su mlađa od 15 godina. Nažalost, nije lako uopšte. A kakva je situacija što se tiče takmičenja? Za sada postoji 5 klubova u Srbiji koji igraju seniorska takmičenja. Od seniorskih takmičenja naravno imamo prvenstvo Srbije i nacionalni kup. Naravno tu je Interliga, to je vrlo interesantno regionalno takmičenje koje je otvoreno 2000. godine, čak pre Jadranske lige u košarci, u kojoj najpre su učestvovale ekipe iz Hrvatske, Srbije i Slovenije, Austrije i Mađarske, sada su se tu priključili i Bugarska i Slovačka i Češka, tako da je sada to zaista jedno pravo međunarodno takmičenje. Je li interesuje devojčice da upišu ovo? Je li moguće? Devojčice mogu da se bave bejzbolom kao i dečaci sve do neke 13. godine, od tada već prelaze na softball koji je otprilike verzija bejzbola koja je više primenjena damama. Takođe, u zemljama, znači u inostranstvu, može da se vidi da se bejzbol rekreativno dosta igra, što kod nas opet nije praksa. Nije praksa, da, nažalost, otprilike neko godište moje i malo starijih koji su uopšte imali kontakt sa bejzbolom i počeli da se bave bejzbolom, i za sada planiramo neku rekreativnu ligu za sve koji su naravno i ranije igrali i žele ponovo da se vrate bejzbolu, barem
u tom nekom rekreativnom smislu, ali da je zaista rasprostranjen. Bejsbol je otprilike drugi najmasovniji sport na svetu nakon fudbala, što je ovako dosta velika nepoznanica i nacionalni sport u mnogim zemljama poput Kube i Japana. U Japanu recimo na košin turniru srednje škola dolazi oko 70.000 gledalaca, što je zaista više nego impresivno za jedno takvo takmičenje. I ne samo u tim zemljama, gotovo cela Latinska Amerika je otprilike zaluđena za bejsbolom, kao i otprilike veći deo Azije. A što vam treba da se desi da bejsbol eto postane i popularni i kod nas? Da li ste možda pokušavali sa nekim da razgovarate kako bi se promenila ta situacija? Naravno, ono što je naša želja jeste da sarađujemo i sa Ministarstvom sporta i gradskim sekretarijatom, tako da imamo kontakte sa njima, međutim, za sada još ništa zvanično nismo uradili. Ono što je nama potrebno jeste jedan teren, jedan adekvatan teren u Beogradu, a kasnije da se raširimo i po celoj Srbiji, nadamo se po svim gradovima u Srbiji. Kada su zainteresovani, mogu da dođu kod vas i da se upišu? Pa otprilike za sada što se tiče seniorskog tima, trenutno traje ta letnja pauza sve do septembra, ali mogu uvek da se jave naravno i da nas pronađu na web sajtu i na Facebooku. Kako na svim je da socijalnim vaš web sajt? Spartans.com. Tako da mogu da nas pronađu tu, da pronađu naš kontakt, telefon i da se jave ukoliko su zainteresovani. A što se tiče tih mlađih kategorija, od septembra se nadamo da ćemo početi sa školskom ligom i da ćemo kao klub učestvovati i u tom zaista lepom projektu. Nadamo se da će to biti škole na Novom Beogradu, s obzirom da su većine naših igrača naravno sa sedištem na Novom Beogradu, i nadamo se da ćemo početi već od sledeće godine sa ozbiljnim takmičenjima za mlađe kategorije i tada ćemo vršiti upis novih polaznika. Kako je jedan vaš trening? Pa, sad naravno zavisi, obično je podeljen u dve faze, ali treninzi su prilično dugi. Radi se naravno o specifičnosti bejsbola kao igre, zaista ništa drugo nije u pitanju, ali isto kao i sama igra podeljen je na odbranu i napad. Tako da se otprilike negde u isto vreme rade obe stvari. Za jedan dobar udarac je potrebno mnogo rada. Tako da barem neki 150 do 200 zamaha na svakom treningu je neki minimum da bi se uopšte došlo u formu da bi mogla da se igra, da bi mogla da se igra jedna obična utakmica. Ista stvar je... A opet treba da se radi na brzini, tako? Apsolutno tako je. Ista stvar je sa odbranom. Dosta ponavljanja, otprilike sve muscle memory, samo je stvar u velikom broju repeticija i naravno opšte fizičkoj pripremi. I koliko puta nedeljno imate treninge? Za sada je to dva puta nedeljno. Nažalost, nemamo prostora za nešto više, uz naravno individualni rad svakog igrača koji je neophodan. Mi ipak jesmo amaterski tim koji se dosta aktivno bavio bejsbolom i imali smo ozbiljne ambicije na samom osnivanju, tokom osnivanja i u proteklih nekoliko sezona. Međutim, sada već zbog nekih profesionalnih obaveza ni mi više ne možemo da se bavimo zaista na najvišem nivou bejsbolom, tako da je sada to već neka rekreativna varijanta i uživanje, naravno, u druženju i sportu. Dobro, hvala najviše što ste bili naš gost ovoga jutra i zaista se nadamo da će biti sve onako kako želite i da ćete uspjeti da realizujete to sve kako bi se poboljšala situacija što se tiče ovog sporta u Srbiji. Važi, hvala vam na pozivu.